Što se tiče onoga što sam naučio snimajući ovaj film, obzirom da mi je ovo prvi, mnogo toga. Pre svega naučio sam kako da se ponašam u timu, naučio sam se timskom radu. Također je bilo važno da uspostavim odnos sa kamerom, što nije ni malo lako. Važno je bilo i novo iskustvo glume na filmu u odnosu na pozorište u kome sam počeo. Na filmu se na početku snima kraj, a na kraju početak. Činilo mi se da će biti teško, ali nije bilo. Nije mi bilo teže nego u pozorištu. Bilo je jednostavno drugačije. Ipak, mogao sam da primenim elemente do tadašnjeg znanja. A oni su bili čak i od koriste. No fue más difícil, fue simplemente distinto y también había elementos a favor para utilizar. Yo no tengo hijos, pero... Ja nemam dece, ali pre nego što sam počeo da glumim, radio sam sa decom. Podučavao sam ih glumi. Lako se sa njima sporazumeo. Lepo sam se slagao i sa Diego, to je dete glumac iz filma. Delom zbog toga, a delom zato što sam se puno igrao sa njim izvan snimanja. Osim toga, obojici je ovo bio debut na filmu. Na neki način, to što smo se podjednako upoznavali sa radom na filmu odgovara samoj priči filma, gdje njih dvojica uporedo otkrivaju stvari oko sebe i jedno drugo. Likovi su se postepeno upoznavali kao i nas dvojice, time se stvarnost preplitala sa fikcijom. Šta je bio vaš motiv da počnete da se bavite glumom? Jedino ili glavno što znam je to da je glumački posao težak što se materijalne strane tiče. Teško se živi od glume osim ako ti ne ide baš dobro, to jest sjajno. Na ovo pitanje obično odgovaram da zapravo ne znam da li mogu od glume dobro da živim, znam samo da ne mogu da živim bez glume. Šta možete reći o mentalitetu Argentinaca? O tome neka se izjasne oni koji nisu Argentinci. Meni je teško sa strane da sagledam svoju zemlju. Bez naprezanja pamćenja mislim da smo se veoma loše proveli u Argentini. Ne tako davno odvijao se jedan unutrašnji rat. Mnogo je nestalih. Stvarno je bilo loše, ali ljudi to vremenom zaboravaju. Filmovi kao Amigo Mio jesu injekcije za pamćenje, kako se tako nešto ne bi nikada zaboravilo. Svi glumci imaju strahove. Koji su to strahovi? Ne mogu uopšteno da govorim o glumcima i o njihovim strahovima. Mogu samo o sopstvenim. Strahujem recimo od preterivanja, to jest da preterujući ne izgubim smisao za stvarnost. Jer mene privlači patetika. Sklon sam tome. U stvari, želim da budem realista, čak i naturalista. Ma koliko se uživeo i to do kraja u jedan lik, plaši me da možda ne mogu da budem neko drugi. Dok glumim, nastojim da budem sasvim drugačiji, čak i da promenim telo. Nastojim da promenim i način mišljenja, da me uloga prožme. Tako da ne bude kao da ja samo s polja guram nekakvu karakterizaciju. Da li je bilo teško biti popularan ovdje na festivalu? Pa ne znam jesam li popularan. Priča se okolo da je moje lično pojavljivanje pokrenulo neko izvesno raspoloženje. Meni je to neobično. Nisam nešto razmišljao zašto je to tako, ako je tako. A što se tiče utisaka koje ćete poneti iz Beograda, kakvi su? Moj otac je Poljak. Meni je ovo prvi boravak u Evropi. Možda nije ni bitno... Ali ja nikad ranije nisam vidio kako pada sneg. S druge strane, rekao bih da imam neku vrstu sećanja ovdje negdje.
podsvesti, da sam nekad već bio na ovakvom mestu. Možda je